Pozdrav, dragi gledalci. Dobrodošli u 8. epizodu podcasta Novog magazina pod nazivom Napuštanje uglja na Zapadnom Balkanu. Moje ime je Damir Dizdarević, ja ću i danas biti vaš voditelj. Današnja gošća je Lidija Radulović, ekspertkinja za ESG, odnosno Environmental Social Governance kriterijume. Sa njom ćemo popričati više upravo o ovim kriterijumima, kao i mogućnosti za dekarbonizaciju poslovnog sektora, o njihovim ključnim interesima, ali i ključnim preprekama za sam taj poduhvat. Snimanje podcasta podržano je od strane Fondacije za otvoreno društvo Zapadni Balkan i možete ga gledati na našem YouTube kanalu. Dodatno, prisutni smo i na ostalim podcast platformama poput Spotify-a, Deezera i Apple podcasta. Zapratite nas i na društvenim mrežama, aktivni smo na Instagramu i TikToku. Nadam se da ćete uživati u današnjoj epizodi. Zdravo Lidija, dobrodošla u ovu epizodu. Predstavi se našim gledalcima. Pa prvenstveno hvala puno na pozivu, jako mi je drago da sam ovde i jako mi je drago da otvaramo ovu temu. Ono što bih mogla da kažem o sebi jeste da sam trenutno ESG ekspert, ali to ide od davnina. Mislim, ja kažem da moj ESG put kreće još 2010. godine kada sam na studijama prava se uključila na različite pravne klinike koje su se bavile ljudskim pravima i onda je krenuo moj put uopšte prvo u temama ljudskih prava, a kasnije kroz civilni sektor sam se 8 godina u civilnom sektoru bavila zelenim politikama i nakon toga odlučila da pređem u poslovni sektor i da malo više zagrebem ovu temu ESG-a koja je trenutno onako malo aktuelnija u poslovnom sektoru. Pre svega, hvala ti što si došla i znači, vidim da si u svojoj karijeri lepo zaokružila iz različitih aspekata ovu temu. Pa bih ja krenuo upravo sa tim nekim pitanjem zašto je dekarbonizacija poslovnog sektora bitna. Mi svi znamo da je borba protiv klimatskih promjena jedan od imperativa i na globalnom nivou, ali i na nacionalnom nivou svake državi prema UNFCCC-u i prema ostalima. Ali kakav je to doprinos poslovnog sektora? Koliko je on odgovoran za emisije, posebno u smislu energetski intenzivnih industrija i koliko zaista njegova dekarbonizacija može doprineti toj ukupnoj borbi? Pa, ja sam pre svega, prvo ću reći, to je ići u korak unazad, ja sam pre svega i prešla u poslovni sektor zbog toga što sam ja uvidela da poslovni sektor zaista, pored država, može najviše da učini i da najviše doprinese globalnoj dekarbonizaciji. Jer taj put, mislim, svi znamo, nije lak. Nijedna kompanija neće odustati od svoje proizvodnje zarad toga da bi doprinela nekim ciljevima, da li Pariskog sporazuma ili, da kažemo, ostalim delovima regulatornog okvira, ali mogu da preduzmu neke različite korake koje bi mogli da doprinesu boljem sutra, kako mi to nazivamo, i nekoj održivijoj budućnosti. I postoje zaista različiti motivi za različite kompanije. Postoje i one kompanije koje zaista su uvidele s neke strane da time mogu da doprinesu i svom imidžu i onda su zbog toga ušle u sam sektor dekarbonizacije, a sa druge strane postoje one koje su dubinski istraživali i shvatile da na dugoročnom nivou to zaista može njima da donese neke veće uštede. Mislim, jer pre svega uvek gledamo, kompanije gledaju finansijski okvir, gledaju svoje poslovanje. I ono što jeste glavno jeste, da kažem, ta ušteda koja može da se napravi i iz tih ušteda šta sve može da se doprinese. Naravno, motivi, postoje i motivi onih koji žele jednostavno da doprinesu i globalnoj agendi i tome da jednostavno ne možemo mi da živimo, da iscrpimo sve resurse sada, ni ta kompanija ne bi mogla kasnije ni da proizvodi, ne bi imala ni svoje, da kažem, potrošače, time što bi iscrpela sve, gledano tako, jednostavno svaka kompanija ima neki svoj cilj, ali ja mislim da pre svega trenutno najaktuelniji ciljevi jesu taj imidž koji je na globalnoj agendi.
Pa ne, svakako da se može reći da motivi uglavnom i nisu altruistične prirode u tom smislu, već su racionalne, naravno, i prateći globalne trendove. Sad, često se spominje da dekarbonizacija, kao što si i sama rekla, da kompanije nužno gledaju finansijsku dobit, on utiče negativno na finansijsku dobit. Često se spominje sad i situacija u Nemačkoj povodom ruske agresije na Ukrajinu. Izgubili su jeftin ruski gas, vidimo da je velika ekonomska kriza, velike otpuštanja. Pa sad, da li to nužno negativno utiče? Znači, šta su neki pozitivni elementi koji bi bili negativni elementi? Dugoročno, pretpostavljam da ima dosta pozitivnih elemenata, ali bih i razdvojio tu malo i tu kratkoročnu i dugoročnu dimenziju. Koji su kratkoročni i dugoročni benefiti i štete, da krenemo sa tim? Pa, ako gledamo, mislim, ako postavimo tako, spomenuo si naravno i krizu koja se desila oko nafte i gasa, mislim, krize se dešavaju. Mislim, gledano kroz istoriju, stalno se dešavaju neke ekonomske krize, mislim, ili krize sa ekonomskim posledicama i to zaista te krize moraju da se uračunaju ta neka dugoročna predviđanja i u dugoročne strategije i poslovne zajednice. Ako gleda i država i poslovna zajednica na tom putu gleda šta će se dešavati u narednih, ako ozbiljno želi da planira, u narednih 10 godina. Tako da, ukoliko ozbiljno krenu da planiraju, videće i same kompanije vide da i sami investitori njihova ulaganja preusmeravaju na zelene tehnologije ili na kompanije koje su u svoje strategije uključile održivo poslovanje i pokazale volju da žele da ulože u neke zelene projekte, s jedne strane, zbog toga što ono što smo spomenuli jeste to imidž, ali s druge strane, zato što to dugoročno neće njima biti skupo. Mislim, u prvom, sad kad bi, mislim, prvo ulaganje, ta neka veća ulaganja jesu, ako govorimo o samim financijama, koštaju, naravno, jer svako ulaganje u neki, da kažemo, neki prelazak u promenu energenta je skupo. Mislim, kada se gleda u jednom, da kažem, manjem okviru, jeste, ali postoje različiti instrumenti koji su, evo, po Evropi zaista ima raznih instrumenta, baš zbog toga napravljenih, da bi se pomoglo kompanijama. Jedan od tih instrumenta jeste ESCO kompanije koje pomažu, ja trenutno radim u jednoj ESCO kompaniji, koje pomažu drugim kompanijama da se dekarbonizuju. To je jednostavno sistem energetskih usluga u kojima jedna kompanija kao investitor preuzima na sebe primarnu investiciju i na dugoročnom roku kompanija koja, da kažem, izvodi projekat, na dugoročnom roku isplaćuje to. To je neki sistem koji se gleda kao neko kreditiranje koje nije preko banaka, nego je iz privatnog sektora. I to je nešto što je dosta, da kažem, i sama Evropa podstiče. Od prošle godine je napravljena jedna koalicija za energetsku efikasnost koja podstiče to privatno finansiranje i privatno ulaganje u sektor dekarbonizacije, baš zbog toga da bi pojeftinila prelazak. Mislim, s druge strane, ako se... Izvini, samo da te prekinem. Što u suštini ESCO kompanija preuzima deo rizika? Ne deo rizika. ESCO kompanija preuzima celo finansiranje, ceo rizik, osiguranje projekta, održavanje projekta, sve preuzima na sebe. Znači i kapitalnu investiciju i operativne troškove posle toga. Jeste. Sve preuzima na sebe na neki duži rok, uglavnom da li je to 10 ili 15 godina, zavisi od investicije. I to je model koji je dobar i za kompanije i dosta i za državni sektor. I jako je zanimljiv državnom sektoru po Evropi jer tamo imaju i podsticaje različite i onda je to isplatljivije. Mislim, jednostavno da se radi i u Evropskoj uniji oni skoro do 49% subvencionišu u državnom sektoru da ulaze u ESCO modele. A kod nas je malo to drugačije ako mi nemamo taj vid subvencija, pa je onda malo otežavajuće. Ali, na primer, privatne kompanije i privatne korporacije sve više to prepoznavaju kao jedan idealan model, najviše zbog tih rizika. S jedne strane zbog finansiranja, s druge strane zbog rizika.
i rizika, mislim, same investicije i toga šta će im se vratiti. Tako da nije to više na tom nivou ni skupo, samo zato što su napravljeni različiti modeli, samo eto treba znati o njima i treba se interesovati. A velika prepreka kod kompanije je to što ne znaju još uvek, što je neistraženo tržište. Dosta novih, stalno izlaze novi regulatorni okviri. Sad trenutno zaista je velika šuma regulative na tržištu i nisu sigurni šta je potrebno da se prati, šta je najbolji okvir u kom je dobro funkcionisati. Tako da tu se još uvek kompanije malo snalaze i istražuju, ali ono što vodi put dodatno finansiranju jeste bankarski i finansijski sektor koji najviše okreće okvir ka zelenom finansiranju. Mislim, samo ono što se tiče prvog modela koji si spomenula, on je dodatno dobar jer pruža, ne samo u smislu preuzimanja rizika, već i neku ekspertizu kompanijama, da se prosto projekat završi, jer zeleno finansiranje, zeleno kreditiranje prosto na jedan način samo dobijete kredit, onda vi morate da sprovedete projekat, naravno mora biti adekvatno napisan, ali svojim modelom se prenebregava i taj jedan rizik. Što se tiče zelenog finansiranja, da li je to nešto što možemo ukazati kompanijama da je to da je to prilika ne samo za dekarbonizaciju, već i prilika za njihov rast dodatni, upravo da ukažemo da taj narativ da dekarbonizacija vodi finansijskim gubicima nije u potpunosti tačan? Pa svakako, s obzirom da veliki broj bankarskih institucija sve više svoje finansiranje usmerava na te, da li zelene kredite, zelene obveznice, imaju tu i neke održive obveznice koje gledaju i druge aspekte koji nisu samo, da kažem, zeleni projekti, nego projekti koji su na ovim, da ulaze u društveni aspekt ili sad zavisi aspekt ljudskih prava, mislim, sami po sebi. I taj pravac će se samo širiti, mislim, te financije će samo rasti. I tako da tu postoji ceo jedan okvir koji se gradi trenutno u finansijskim institucijama, da li su to bankarske institucije ili investicioni fondovi, koji jednostavno pružaju i podržavaju s te strane da se gradi sam sektor koji se bavi dekarbonizacijom i koji se bavi dekarbonizacijom same sebe, mislim, ne firme koje su u sektoru dekarbonizacije, nego za različite industrije, mislim. Tako da, svakako ja smatram da tu će samo biti pogodnijih uslova da se naprave neki širi koraci, mislim, jer jednostavno svi su prepoznali da ovako ne mogu da funkcionišu na dugoročnijem nivou, da će ovako za nekih, možda ako se gleda nekih 10-20 godina, doći do gubitaka. S jedne strane, da li će to biti gubici u energentima ili će to biti gubici u radnoj snazi ili će to biti različiti drugi aspekti. Shvatili su da mora neki novi ciklus da se napravi i onda su napravili taj okvir koji bi mogao da podrži kompanije, jer nije realno da one same to urade. Mislim, i zato se non stop prave novi okviri. To je ono što ja odem uvek korak unazad. Sami ciljevi održivog razvoja koji su kreirani 2015. Dobro, i pre toga je bila cela agenda, ali oni su bili usmereni ka državama. I uglavnom se pričalo samo o državama i o tome šta države mogu da urade kako bi, eto, napravili neku održiviju budućnost. I onda je na klimatskoj konferenciji, kako postoji taj finansijski panel, oni su shvatili da jednostavno nisu samo države te koje kreiraju tu budućnost, nego su kompanije ključ. Jer ako kompanije ne promene svoj način poslovanja, države mogu da urade sve, ali neće imati najjačeg partnera trenutno koji najviše može da doprinese. I to je ono zbog čega sam i ja sama prešla u poslovni sektor, jer smatram da poslovni sektor zaista ima i najviše finansija da doprinese celokupnoj zelenoj agendi, mislim, na globalnom nivou. Pa ništa, hvala ti na tom odgovoru. A sad,
to se upravo uklapa i onu priču što mnogi eksperti govori, što je generalno i poznato na globalnom nivou, da finansijski sektor jeste vodič dekarbonizacije na globalnom nivou i u privatnom sektoru, upravo preko tih zelenih kredita, zelenih obveznica. Ali mene malo brine sad, jer tako je bilo i tokom prvog mandata Donalda Trumpa, kada se povukao iz Pariskog klimatskog sporazuma, svi smo bili zabrinuti šta će biti i kakva je budućnost borbe protiv klimatskih promjena, ali taj prvi izlazak nije bio toliko osetan, upravo zbog vođstva finansijskog sektora. Sad imamo situaciju da se on opet vratio na vlast u Sjedinjenim Američkim Državama, znamo da su one po emisiji CO2 poprilično visoko na listi u zemljama i da znatno doprinose, ali se tu dešava jedna interesantna stvar sa finansijskim institucijama. To je upravo izlazak iz te takozvane net zero inicijative. Vanguard izašao do duši pre Donalda Trumpa, sad vidimo da je BlackRock, koji su jedni od najvećih finansijskih institucija na svetu, da su izašli net zero inicijative, uključujući JP Morgan, pa to mene malo brine konkretno, o samoj budućnosti finansijskog sektora kao vodiča dekarbonizacije. Da li misliš da je to realan strah ili realna briga ili se radi o nekim prosto pragmatičnim potezima, ali da se suštinski to neće promeniti? Pa dobro, uvek ima da kažem ti neke bojazni, ali ja se iskreno ne bih nešto preterano plašila. Zbog čega? Zbog toga što su velike industrije i veliki investicioni fondovi, iako su evo sad izašli iz nekih inicijativa, mislim da je to politička odluka, isključivo trenutno, i da je vezana za politiku, ali nisu oni odustali u potpunosti od svog puta i svog finansiranja. Zato što su oni uglavnom uvideli, možda nisu krenuli iz tih motiva, ali su uvideli da to ima i finansijske dobiti za njih i da jednostavno velike korporacije teško će odustati, one koje su ušle u celu dekarbonizaciju, zato što vide da to je njima isplativo, mislim, na dugoročnom nivou. Mislim, jednostavno, i obnovljivi izvori energije nisu toliko skupi kao što su ranije bili. Mnogo ima inovacija u cijelom sektoru, mnogo se ulaže iz različitih drugih delova sveta, mislim, sama Kina koliko ulaže, da ne otvaramo samu temu, ali kažem, njihovo ulaganje su se prelilo na to da jednostavno to više nije toliko skupo i da je više isplativo, mislim, na dugoročnom nivou. Tako da kompanije to dosta gledaju i dosta prate. Mislim, svi oni koji su ušli u te dugoročne finansijske analize shvatili su da njima isplativo i neće oni tek tako odustajati i onda s druge strane se vraćati na možda neki energent i neke strategije koje su im nesigurne. Jer sam po sebi, mislim, da kažem, taj deo koji se bavi ugljem, cijela industrija jeste postala nesigurna. Više nije to sigurno kao što je ranije bilo, mislim. I to je ono što njima nije potrebno. Njima je potrebno sigurno poslovanje na dugoročnom nivou. Mislim, to je jednostavno nešto zbog čega su se i odlučili. Mislim, ja kažem, nisam otišla korak unazad, mi kad govorimo o ESG, mislim, ima ljudi koji stvarno ne znaju, ko čuju tako nešto i ne znaju ni o čemu se radi. To su u stvari faktori koji su usmereni na te ciljeve zaštite životne sredine, ljudskih prava, tako je taj društveni aspekt, social, i governance kao dobro upravljanje. Dobro upravljanje je nešto o čemu kompanije već dugo pričaju i dugo rade na tome, ali od toga u stvari potiče, mislim, ključ, da kažem, ciljeva dekarbonizacije jeste u dobrom upravljanju. Zbog toga što je menadžment taj koji na kraju odlučuje da li će ući u takvu strategiju na dugoročnom nivou. Pa dobro, znači u suštini, hvala ti što si odagnala moje strahove, bar kratkoročno, ali može se i reći da je upravo taj imperativ dekarbonizacije vodi nesigurnosti u samom korišćenju fosilnih goriva i da je manji rizik dugoročno prebaciti se na obnovljivi izvor energije. Volio bih da spomenem da su oni u smislu operativnih troškova dosta jeftiniji. Kapitalne investicije, iako su tehnologije pojeftinile, i dalje su
poskupe, hajde tako da kažemo, ali oni obezbeđuju povrat investicija, a ako se pogledaju oni grafikoni o cenama, na primjer, električne energije, vidimo da su obnovljivi izvori energije i među najjeftinijima, da je ugalj, a pogotovo prirodni gas, znatno iznad, ali da sad ne ulazimo u dubinu, tu postoji problem oko same formiranja cena električne energije, tako da je dugoročno gledano to zapravo i dobra investicija, ali sad kratkoročno, zbog kapitalnih projekata, već smo pričali o tome kako možemo da smanjimo rizike. Sad spomenula si ESG, objasnila si šta je. I to je sad prethodnih godina i kod nas, ali u svetu je to već poznat trend o tom ESG izveštavanju. I upravo o tom ključnom pitanju između lepih izveštaja i između realnih stvari koje se rade. I tu se često spominje neke različite metodologije i na način na koji se izrađuju te izveštaji i pogotovo taj princip koji meni jako zanimljiv, to je princip materijalnosti samih postupaka. Kako se on određuje? Šta je to uopšte? Pa, princip materijalnosti je ono iz čega, mislim da kažem, on se primenjuje kada same kompanije kreću da prave svoju strategiju, da li održivosti ili ESG strategiju, kako god je nazvali, i onda oni uzimaju taj princip materijalnosti, tako da stil i te duple materijalnosti koji gleda različite aspekte i onda u toj proceni oni dolaze do ključnih tema koje su bitne za njihovo poslovanje i dugoročno za njihovo opstajanje i u koje će oni najviše ulagati, mislim. Zato je i napravljen taj neki okvir, kao što su evropski standardi o izveštavanju o održivosti. To je nekih 12 standarda koji se bave da li tim, da kažem, temama zaštite životne sredine, gde su klimatske promene, biodiverzitet, cirkularna ekonomija i, da kažem, taj okvir, da li je to okvir koji se tiče ljudskih prava i sada usmeren na same zaposlene i na ceo taj sektor ili taj governance okvir. Jednostavno postoji, kao što sam ja malo prije spomenula, ta šuma nekih različitih regulativa i onda zbog toga kompanije moraju da se odluče za jedan okvir, u okviru koga će oni pisati te izveštaje. Još uvek nisu ti izveštaji obavezni za sve. To je već, ja kažem, trenutno je neko vežbanje i za kompanije da naprave sam izveštaj, a s druge strane ja smatram da izveštaj ne treba da postoji radi izveštaja, nego je ključno šta će kompanija sama doprineti i ključno je taj period između dva izveštaja koja se promena napravila, mislim. Izveštaj može da se, naravno, sastavi kada kompanija odabere svoje materijalne teme. Izveštaj ona može da sastavi prema tome, jednostavno sigurno je morala da napravi neka ulaganja i ona će uglavnom fokusirati da je njenu materijalnost prema tome gde je najviše ulaganja i, da kažem, dala, gde je najviše svojih napora uložila, ali taj period između dva izveštaja, tu može da se primeti koliko je zapravo kompanija radila na određenim aspektima i to je meni ono ključno što uvek treba porediti. Naravno, ne treba biti, mislim, ni institucije nisu želele da budu prestroge, pa sada da nekim kompanijama jednostavno daju odmah prepreke i da ih osuđuju zbog nekih koraka i onda nekada to izgleda da kompanije koje su veliki zagađivači odlično, da kažem, s druge strane doprinose i održivosti cele planete, ali ja mislim da je to s druge strane malo i podsticaj njima da moraju nešto da urade, jer jednostavno ukoliko se napravi neka prepreka, oni isto mogu da odustanu, mislim, i ja mislim da to nije put, da jednostavno moramo mi malo biti prilagodivi prema njima i prema njihovim biznis planovima i onome što je njima jednostavno glavni cilj jeste neka finansijska dobit i onda iz toga izvući najbolje, mislim. Tako da i sami regulatori gledaju na koji način da naprave podsticaj i da jednostavno kompanija koja jeste s druge strane možda veliki zagađivač, ukoliko pokaže zaista i da ima, da kažem, volje da izdvaja neka malo veća ulaganja, da nju izdvajaju
i kao, eto, dobar primer, ali jednostavno uvek treba, ja kažem, pratiti taj period između dva izveštaja i ukoliko se prave neke analize, uvek treba praviti analize između 2 ili 3 izveštaja da se vidi zaista šta je urađeno, mislim. To lako zaista može da se zaključi, zato što je metodologija dosta transparentna i dosta se zahteva ta transparentnost kompanija, kao prvo da formati da budu ujednačeni, da ti možeš da porediš i same brojke i koliko su, s druge strane, ako gledamo sektor dekarbonizacije, koliko su kompanije doprineli dekarbonizacije, da li ovom kao okviru 1, 2 i 3 samih GHG emisija, pogotovo u tom trećem okviru koji se odnosi na njihove lance snabdevanja, koji je onako najveća nepoznanica i na koji se najmanje ulaže, ali eto, to je ono što je trenutno pokušavaju da naprave fokus da to bude što transparentnije kako bi jednostavno mogli da se porede i koraci koji su napravljeni u tom nekom dužem okviru. Pa uglavnom se dobije kritike zbog tog lanca snabdevanja upravo. Generalno, ljudi su nepoverljivi prema kompanijama, upravo zbog ono što je njihov glavni motiv profit, što nije nužno ništa loše, naravno. Ali, pa mene tu zanima, znači, konkretno koliko postoji diskrepanca između, ajde da kažemo, izveštavanja i same materijalnosti? Koliko je ona dobro procenjena? Mislim, evropska metodologija je poprilično dobro i precizno razvijena, ali sad, kakvo je tvoje iskustvo iz prolaske čitanja nekih izveštaja? Da li to kompanije rade, hajde da kažem, transparentno, iskreno, ili pokušavaju ono malo u skladu sa nepoverenjem, ajde da zauzmem taj stav sad, koji nije nužno moj, ali da se stavim u te cipele, da one prosto fingiraju neke podatke, da pokušavaju sebe da predstave na što bolji način. A, na primjer, pojedine kompanije često stavljaju svoje izveštaje da su izbacile kreiranje otpada u procesu proizvodnje, a u smislu prodaje otpada ima na tone i tone u celom svetu. Tako da u tom kontekstu koliko kompanije transparentno pristupaju tome i da li ima pokušaja većih fingiranja, hajde tako da se izrazim, sigurno da postoji nešto malo da se predstave bolje, to je svakako prirodno. Pa sigurno da postoji, mislim, neki okvir da je bilo nekog fingiranja i da se to uvek pokušava, ali eto, zato se, mislim, to se i vidi na tome što regulator onda vidi da to postoji i onda kreira novu direktivu koja se bavi greenwashingom, kako bi rekli. I onda pokušava da te neke stvari predupredi. Mislim, da se više ne dešavaju. Zbog toga ja kažem da je sve ovo nekako vežba još uvek nije dovoljno obavezno, još uvek nisu kompanije to shvatile dovoljno, nisu dovoljno stavile na svoju agendu. Oni trenutno pričaju o tome kako će to biti prioritet i kako jeste među prioritetima, ali im još uvek nije glavni prioritet. Ja verujem da će, naravno, tim pritiskom, kada dođe zaista obaveza, najviše sledeće godine, neke kompanije već osetiti da moraju. Mislim, oni su već ove godine baš onako su ozbiljile, zato što dolazi neka obaveza, možda će je malo odložiti, to se uvek dešava, kada se približi rok, ali onda će shvatiti da moraju nešto da urade. Mislim, ona velika manjkavost celog ovog sistema je što nigde nije propisano koje su sankcije ukoliko se nešto ne preduzme. Međutim, ja zaista smatram da su najveće sankcije one koje sami potrošači mogu da naprave time što će neku kompaniju zaobilaziti zbog toga što jednostavno se više ne uklapa sa njihovim nekim stavovima, vrednostima, sistemom vrednosti i to je ono što se nekako zaista vidi na tržištu, pogotovo evropskom. Kod nas to još uvek nije krenulo, ali ja, na primer, više puta kad sam i pre 2-3 godine pričala sa prijateljima koji su u sličnom sektoru, da li u Holandiji, oni zaista gledaju deklaracije, mislim, zaista gledaju po proizvodima, gledaju šta su kompanije uradile, mislim, da bi se odlučile da kupe određeni proizvod, čitaju i neke čak izveštaje pre nego što, ako su neki veći proizvodi. Znači, ne radi se samo ni u čistoj regulativi i neko mene primorao sad da ja izveštavam o tome,
nego prosto to je borba za moj imidž i borba za kupca na kraju krajeva. Za tržište, mislim, ono je jednostavno tržište je to ko određuje, mislim, i kupci su ti na krajnjem slučaju koji će odrediti koji će proizvod kupiti. To još uvek nije, to još uvek ide malim koracima, ali je nešto što se dešava. I kompanije to uviđaju, mislim, to se lako može uviđati u finansijskim rezultatima, tako da je to ono što isto njih motiviše da promene neke svoje korake. Eto, ima jedna kompanija koja je dosta doprinela, mislim, svom imidžu, ali oni zaista ulažu. Mislim, ja kažem, ne volim da reklamiram kompanije, ali globalno brend Patagonija, na primjer, je dosta prepoznat kao neki brend koji ulaži i koji se odrekao od svojih nekih da kažem, dobiti se odrekao za ulaganje u različitim delovima sveta i to je imao ogroman odjek od, da kažem, kupaca. Mislim, kupci su ti koji su se više opredelili da jednostavno ulažu u takav brend ili brend koji imaju, postoji neki manji brendovi, sportski brendovi koji su gledali da prave opremu od nekih možda, da kažem, boljih materijala koji mogu lakše da se možda recikliraju na dugoročnom nivou, iako tu ne može celokupan proizvod se ponovo upotrebi. Sami kupci su ti koji su se odlučivali pre da kupe takav proizvod i jednostavno pravljene su različite analize i videli su, obiđeno je da jednostavno je to da je to nešto što kreira tržište. To su investitori videli i zbog toga isto je to jedan motiv zašto oni ulažu u takve kompanije više i sve više će ulagati nego u kompanije koje gledaju da izbegnu te neke stvari koje idu ka, da kažem, celom sektoru. Ne samo dekarbonizacije, već i tome kako se ophode prema svojoj radnoj snazi i kako, ne znam, i plaćaju svoju radnu snagu, poštuju ljudska prava i sve ostalo. To je nešto što je stvarno napravilo veliku promenu i kod samih kupaca. Da, mislim da je to ono i ključno da se promeni imidž kompanije, upravo jer smo rekli, postoji ta skepsa, oni su profit, ne gledaju ništa drugo i mislim da je to nužno i za budućnost čitave planete, i za njihovu budućnost, i za našu kao kupaca, odnosno kao običnih građana i ljudi. Sad, znači, imamo i taj regulatorni okvir, onda imamo i borbu za tržište, spominjali smo i zelene kredite za pomoć za primjenu, a koliko bi, na primjer, evo ja imam sad neku kompaniju, koliko u Srbiji, ja mislim, primjenom EU standarda da će to biti oko 500 ljudi, da je obavezno nefinansijsko izveštavanje. Da, veće kompanije su u pitanju. Da, sad da zavisi koji su finansijski neki rezultati i ostalo. Da, sad da izuzemo da postoji ta vrsta prinude, da kažemo, od strane zemlje, nego da prosto meni neko dođe i da kaže treba da napraviš, da sastaviš nefinansijski izveštaj i da primjeniš ESG principe. To zahteva neka sredstva i neka osoba koje će to nadgledati i prosto ti principi moraju biti primenjeni horizontalno i vertikalno kroz celu strukturu kompanije, odnosno korporacije. Koji bi moji benefiti bili? Da li isto imam neke olakšice u smislu kredita, u smislu zajmova ili nečega? Šta ja dobijam najviše sa time pored imidža? Pa, mislim, u Srbiji bankarski sektor trebalo bi baš, ja kažem, ove godine, mislim, nešto su oni rekli da li mart, da bi u martu trebalo da izađu i neki, da kažem, i rejtinzi prema bankarskom sektoru na osnovu kojih će oni kompanije koje imaju izveštaje, ESG izveštaje, da kažem, prema koji će ona njih bodovati za određene kredite i određena sredstva. Mislim, to je ono što je zaista velika stvar u tom smislu da će oni njih na taj način, neke olakšice će im nuditi ili povoljnije kredite na osnovu toga kakav je njihov rating prema tim nekim upetnicima koje kreiraju banke. Mislim, Udruženje banaka Srbije je uključeno u to onako aktivno i oni jednostavno žele da postave i neki standard prema kome će moći da ocenjuju kompanije na osnovu toga šta su uradile do sada. I jednostavno, a ukoliko žele, a većina kompanija zaista želi i povoljnije im je da koriste kreditne linije, onda će imati s neke strane podsticaj i na tom nivou da ulažu svoje sredstva. Sada, nije obavez da svako ima
tu neku osobu koja će se baviti kao što, eto, sam, na primjer, ja. Dosta postoji različitih i konsaltinga i advokatskih kancelarija i zaista postoji, gradi se taj neki okvir eksperata koji se bave temom. Mislim, oni dolaze iz različitih sektora i oni zaista uvijek mogu pomoći kompanijama na ovom putu, jer jednostavno nije lako da se uđe u celu tu regulativu i sve to novo što se stavlja na teret, ali postoji neki put koji mogu da prate. Naprimjer, i, ne znam, Privredna komora Srbije isto ima svoj hub koji pomaže kompanijama, tako da tu ima dosta, ja kažem, i stvarno ima zanimljivih instrumenta koje ne mogu da iskoriste i civilni sektor, različite izveštaje koje nudi. Naprimjer, to nije prepoznato dosta od kompanija, ali civilni sektor ima različite izveštaje koje nudi i koji se tiču uglavnom ciljeva održivog razvoja, a koji mogu pomoći u sastavljanju samih izveštaja o održivosti kompanija. Zaista mogu pomoći zato što su jako koristan alat, iako se ne zovu tako. I jednostavno, ali doprinose jer ciljevi održivog razvoja su u uskoj vezi sa ESG-em, mislim, samo je malo drugačije sastavljen okvir, ali iste su teme u pitanju i zaista to je alat koji postoji, koji može da se koristi i jednostavno ja bih uvijek preporučila da pokušaju da pronađu razne izveštaje koji su pravljeni i koji na tom putu mogu pomoći i jednostavno uvijek mogu i kontaktirati različite organizacije koje se bave i ja mislim da je to ono što je ključno, da jednostavno same kompanije pozovu organizacije civilnog društva koje se bave zaštitom životne sredine i energetikom koje mogu pomoći. I ja mislim da će organizacije itekako biti zainteresovane. To svakako, mislim, jako. Što se tiče same dekarbonizacije, ona je jako bitan deo samih ESG principa i samih napora kompanija da poprave svoj imidž. I koji su neki konkretni koraci koje može kompanija da preduzme da bi smanjila svoje emisije u Srbiji i dokle smo mi u Srbiji stigli sa tom svešću i opšte poznavanju te oblasti i u kontekstu ESG principa, ali i u uže kontekstu same dekarbonizacije i smanjenja emisije gasova sa efektom staklene bašte? Pa ja mogu reći da nismo previše odmakli, nažalost, jer je još uvek velika neka nepoznanica. Mislim, ja gledam ih kroz svoj posao i jednostavno moja kompanija u kojoj trenutno radim dosta radi mislim, njoj je glavna tema dekarbonizacija svih sektora. I s neke strane radimo i na edukaciji samo poslovne zajednice, koliko je to za njih bitno i onda na tome se uvidi, zaista postoje mnoge konferencije, mnogi skupovi koje se bave temom dekarbonizacije, ali još uvek to je nekako nedovoljno istražena tema. Postoje koraci, postoje ulaganja i sve su veće ulaganja. Uglavnom su ta ulaganja usmerena da li na solarne elektrane ili određene da kažem to već veće, ali vetroparkove, ali dosta kompanija se preopredeljuje za kupovinu zelene, da kažem, električne energije, da li od EPS-a ili po nekim drugim modelima, pre nego što gleda kako unutrašnje, pre nego što uđe u svoje unutrašnju strukturu, ali ja mislim da je to najbitnije. Najbitnije je ući u celu unutrašnju strukturu, za to je već potreban neko ko se bavi temom i ko je stručnjak u temi, da jednostavno napravi dubinsku analizu svih aspekata koji se tiču same dekarbonizacije jedne kompanije, jer tu mogu se zaista naprave velike uštede. I to je ono što na osnovu te neke analize napravi se neka cost-benefit analiza i vidi se koji su sve energenti koji mogu da se zamene, šta je sve to što može da se napravi da nešto bude efikasnije. Određene industrije, mislim većina nekih industrija koje su intenzivnije, imaju deo energije koje bacaju, koje bi mogle da iskoriste. Mislim, imaju gomilu otpadne energije koju onako žao ti je kad vidiš da ta energija se ne koristi, a mogli bi od toga da naprave zaista nešto što ima njihov povrat, a ne znaju jednostavno. I to saznaju tek kada dođu
uglavnom inženjeri koji se bave da li toplotnom energijom, da li hlađenjem, sad zavisi, mislim, koje industrije u pitanju, i onda znaju što da naprave, kako da doprinesu da ta jednostavna energija ne ide, da se ne razbacuje. Mislim, to je ono što je najveći problem, ta energija koja se ne iskoristi, a imamo je. I to je ono što je ključno i to je ono što zaista može da doprinese i finansijskom aspektu određene industrije, mislim. Pa to je kao onaj princip Evropske unije, energetska efikasnost na prvom mestu, jer što manje energije trošimo ili što efikasnije koristimo, svakako su na manje emisije iz bilo kog energenta da dolaze. Tako da, mislim da uvek tu leži prvenstvo. Pa uvek se vraćamo na temu energetske efikasnosti. Da, skupa je, ali opet, što kažemo, dugoročno se dosta isplati. Pa ja ne gledam to zaista kao skupo, zato što je skuplje bacati energiju, mislim. To svakako, jer je neupotrebljeno. Mislim, skuplje je nešto tako uraditi nego zaista upotrebiti i s druge strane vidjeti koliki je to benefit. Mislim, ja gledam to iz posla, ja to gledam postoje manje kompanije koje jednostavno nisu ni krenule, mislim, nisu ni otvorile, nisu se bavile, nisu čule šta je ta regulativa, ali su uvidele da eto, oni mogu da smanje svoje troškove ako postave neku solarnu elektranu, pa evo što, sami su uvideli da to je trenutno jeftino, jeftino je da se nabave solarni paneli, tu je nešto malo skuplji invertor, naprave neku računicu investicije, videli su od, ne znam, neke druge kompanije koje je tu njima blizu, da su oni na osnovu toga napravili uštede. Oni su shvatili, aha, mi imamo ravan krov, limeni krov, ajde, možda bi mogli, malo istražili i bez ikakvih strategije, ciljeva, shvatili su da je to njima Cost benefit analiza prosta na kraju kraja. Ali bez neke prevelike analize, više ispitivanjem onako nekih ostalih partnera na tržištu, shvatili su, aha, ovaj ima, pa ajde vidim šta je tu, zašto on to napravio, mislim. To su neki koraci i onda su shvatili da to njima zaista znači, finansijski, mislim. I kao, zašto ne bismo uložili, aha, mi ćemo povrat imati u nekom kratkom roku, nije to neki predug rok, i onda su preduzeli korake. Mislim, meni je to jako zanimljivo kako postoje tako neki manje kompanije koje zaista nisu uopšte nekako zahvaćene ni obavezama regulative, a sami su se odlučili za te korake. Da, pa mislim, ja da stupim u odbranu kompanija sad ovaj put. Generalno, kod nas regulativa je bila malo zbunjujuća, tek smo sad ovim novim izmenama i dopuna zakona o energetici dobili koncept aktivnog kupca, koji bi trebalo da motiviše veće kompanije da se priključe. Proziumer je konačno finalizovan i uveden par godina, to je 23. godine, što je motivisalo i manje kompanije, ali sada bi trebalo da budu motivisani veće, tako da u tom slučaju mislim da se taj raskorak polako zatvara, iako je koncept aktivnog kupca, da nalazimo sad u neke detalje, nije baš idealno uveden, ali bolje da ga ima nego da ga nema. Za početak bolje da je tu, pa ćemo posle, što bi se reklo, dalje doterivati zakonodavstvo i regulativu, ali ono što je meni interesantno što si ti rekla jeste taj nedostatak svesti kod kompanije, u smislu nije ono čak nužno ni znanje, nego prvi nivo svest o tome da oni zaista mogu nešto da uradi u pogledu energetske efikasnosti i optimizacije svojih industrijskih procesa. Da li bi ti to navela kao ključnu ili glavni nedostatak ili glavnu prepreku upravo za dalju dekarbonizaciju i da li vidiš još neke? Pa, uglavnom, mislim, ja bih se složila da to jeste jedna od glavnih prepreka. Najviše zbog toga što i kompanije koje, ne znam, proizvode kotlove na biomasu, različite neke, da kažem, različite mehanizme koji zaista doprinose dekarbonizaciju, neke stvari stvarno ne vide, mislim. Ja u razgovoru sa njima, kroz neke druge projekte, vidim da oni mene sami kreću da ispituju, aha, pa dobro, šta će nama, takse neke, šta će to uraditi nama dugoročno, vamo, i oni kreću tako da ispituju u nekom poslovnom razgovoru, samo zato što mi jednostavno pričamo o dekarbonizaciji, njih zainteresuje kroz učešće na projektu sa nama, šta bi oni mogli da doprinesu, jer stvarno nisu svesni. Mislim, nemaju jednostavno dovoljan pristup informacijama, iako postoje informacije svuda, nekako se u javnosti ne priča dovoljno o tome. Valjda u medijima
medijima se ne priča dovoljno i to je ono što je ključno. Mislim, ja mislim da bi mediji jednostavno trebalo s druge strane, kao što je ovakva emisija, jednostavno da imaju više da i kratkih formata koji se bave samom temom dekarbonizacije u poslovnom sektoru i tih nekih primjera šta sve može da se uradi i koji su to neki koraci koji bi olakšali, pogotovo manjim kompanijama, jer nekako korporacije, one dobijaju neku direktivu iz svojih, da kažem, centrala i onda one nekad i znaju koje korake da preduzmu, a male domaće kompanije, tu je ono što je ključno, ja mislim da njih moramo da edukujemo što više i nekako da im napravimo neki pristup, da one zaista shvate koliko to njima dugoročno može da znači. Da pa, oni su i nosilac privrede, a sad im stiže i CBAM, to smo već obrađivali, ali tako da sad postaje sve veći i veći imperativ da oni zaista nešto odrade po tom pitanju i da dekarbonizuju svoje procese, pa čak i lance snabdevanja do kraja. Sad, pošto smo istigli do kraja epizode, da li imaš neku poruku i za kompanije, ali i za gledaoce, na koji način mogu da posmatraju ovu temu i kako da prate detaljnije? Pa, za same kompanije, ja zaista smatram da je stvarno za svaku kompaniju prvi korak ne izveštaj, nego ta strategija. Mislim, ja zaista verujem u to da je strategija ključ, mislim, pravljanje same strategije ključno da oni uvide koje benefite može njima da doprinese sama ova tema i da se ne fokusiraju prvenstveno na izveštaj, nego da se fokusiraju na samu strategiju i uz to onda krenu da prave i svoje izveštaje i naravno tu strategiju uvek mogu da unaprede, uvide koje su neke manjkavosti. A za same gledaoce, pa ja jednostavno zaista smatram da svako od nas može da doprinese, mislim, na nekom nivou u ovoj temi, ne samo kao poslovni sektor, nego svaki pojedinac treba da napravi neki svoj korak, da pogleda šta može u svom nekom okviru da doprinese da li temi energetske efikasnosti, kako ja kažem, na prvom nivou i da pogleda malo iz svog dvorišta šta može da doprinese, kako na koji način. Ja se uvek setim jednog mog prijatelja iz Kelna, oni su pravili tada neku emisiju o tome kako živeti nedelju dana bez otpada i shvatili su da nisu mogli da koriste pola stvari. Evo, na primjer, mislim, imamo plastičnu čašu, ali eto da pogledaju da mogu jedan dan da izdrže bez plastike pa da vidimo kako će funkcionisati i onda da shvate kuda sve ovo vodi. Da, a ja bih dodao i da prate rad kompanija i pogotovo njihove napore i ka dekarbonizaciji i ka zaštiti životne sredine, ali i ka naravno ostalim elementima samog ESG-a i strategije, ali i izveštavanja. Hvala ti na gostovanju. Hvala puno.